S obzirom da zaista uspešno poslujete, vi najbolje znate kako do detalja. Ali zaista, kada pogledamo rezultate koji su evidentni, možemo reći da ste uspešni u svom poslu. Šta biste savjetovali manjim preduzećima ili onima koji bi pokrenuli ovog momenta posao? Pa pre sve upornost. Mladi ljudi žele da idealizuju svoj posao, pa onda tržište je nešto što određuje da li ćeš da uspeš ili ne ćeš. Ako razmišljaš da treba da dovedeš do savršenstva, gde ti gubiš, a ne znaš kako će da reaguje tržište na terenu, i nažalost mladi ljudi su negde u viziji da treba to da bude u zamislima. Tržište je to koje odlučuje svakako za bilo koji posao i za bilo koju sferu u poslu.